Ma, a ja ovdje imam društvo, i to kakvo društvo, sada ćete da vidite. Planinsko društvo, kao što ste vidjeli na samom početku, naš Slobodan Cagić je na Zlatiboru. I da vidimo Slobodan... Ja, ima snega, nije loše. To samo tako izgleda, Majo. Ovi, ima snega, ali veštačkog snega. Ovi, upravo nameravam na ovim skijama da u prvi put u životu probam varijantu ekstremnog skijanja po kiši, pošto ovdje trenutno pada kiša. Planina kao planina, a naročito Zlatibor, je takvo okruženje u kakvom se vremenske prilike menjaju brzinom munje. Tako da se već promenila dva godišnja doba. Jutro se bilo lepo sunčano i prilično toplo. Oko podneva je bilo nekih 9 stepeni, a sada je temperatura polako počela da pada i evo, kao što se dakle i vidi, pretpostavljam, pada kiša. Uglavnom, ovaj veštački sneg ovde na skijalištu Tornik je naravno najbolji mogući. Ljudi koji rade u skijalištima Srbije se svake noći trude da ga oporave i da osnaže stazu, tako da ću ja probati kako ta staza funkcioniše danas. Što se tiče cena, ovo što držim u ruci dnevno košta 1000 dinara. Mali komad plastike koji imam u ovom džepu, ski pas za odrasle, dnevno košta 1950 dinara, dečiji 1500. I eto, to su ove osnovne cene što se samo skijanja tiče. Bavit ćemo se kasnije, naravno, i onim cenama u takozvanoj vanpansionskoj potrošnji dole u samom centru Zlatibora. Evo, vidite već da me i vetar polako nosi. Dakle, spreman sam da krenem u pravu avanturu skijanja po kiši na Torniku. Penjam se na vrh visok 1495 metara. To je 10. Hvala, Slobodane. Si vidio, pada kiša? Nekako nije, ne ide nam ova zima, ne idu nam te zimske radosti nikako. Odeš na Zlatibor, nadaš se da ćeš malo da se grudvaš ili da se skijaš, a tamo pada kiša poslije. Pa dobro, evo, danas popodne su javili da će ta kiša da preraste, odnosno da se pretvori u sneg. Definitivno će pasti malo temperatura. Ideš malo levo tvoje, ako misliš da te navigiram.